Pistače je pune crva i moljaca. Zatekao je Ljuba Gaković kada se vratio kući iz megamarketa Ideje, gde ih i kupio. Šokiran prizorom koji je video, zapitao se koliko puta su građani jeli pistače, možda ne znajući šta je zapravo sve prešlo preko njih. Želeći da se u večernjim satima počasti ukusnom grickalicom, Ljuba je kupio kilogram pistača u obližnjem supermarketu. Kad sam sinoć otvorio, bio sam iznenađen, odjednom počeše da izleću neki moljci. Pogledam malo bolje, vidim unutra crvi, bio sam totalno šokiran. Kada je video kako crvi gamižu među pistačima, Ljuba je odmah pozvao sanitarnu inspekciju. Oni su me uputili na poljoprivrednu inspekciju, oni kao ja, nemam mi kapacitete, ljudi se na odmorima, ako hoćete kad dođu za 10-15 dana, to je onda već isprazna priča. Revoltiran prizorom koji je zatekao, vratio se u Ideju kako bi reklamirao kontaminiranu robu. Šta su vam rekli u Ideji? Vratili su mi novac bez problema, nisu nešto bili iznenađeni. Pitao sam ko vam je dobavljač, rekli su mi ili Florida Bell ili Euro Company, ali kogoda je, konačno je prodavac Ideja, mi o tome ne treba da znamo ko je njima dobavljač, ali tako, upozorenje građanima, a preporuka pecarošima, ako hoće da imaju za animaciju za zube i crviće besplatno, izvolite. Vladimir Karalejić, Televizija Pink.